Pa ja mislim da će biti to jedna od boljih škola po pitanju i planiranja samog objekta, jer smo imali idejni projekat da se uradi 7 učionica, jedna nastavnička kancelarija, sanitarni čvorovi za decu, za nastavno osoblje, deo kotlarnice, parno grejanje, podno grejanje, radijatori, onako je PVC stolarija, izolacija je sa svih strana i podna i preko krova i zidova. I evo sada smo negde u finišu, trebalo bi danas već da stignu, da se postavi keramika i obilava boji, voda ima u svakoj učionici. Tako da se nadam da ćemo uskoro imati prilike, evo sada smo dobili zadatak da izaberemo boju što se tiče spolja, veliki je objekat, tako da treba izabrati boju, vidjet ćemo da se konsultujemo sa ljudima koje dve boje da uzmemo, da se to uradi. Unutra je već spremno za krećenje i kvetovanje. Mi smo sad u jednoj od učionica. U jednoj od učionica, kažem, osvetljenje su svetle i treba postaviti naravno vrata. Na nisu još, inače prozori su postavljeni i na đačkom ulazu tamo, pošto ima dva ulaza, vrata isto nisu još stigla, ali mislim da će to biti za nekoliko dana. Ja se nadam da ćemo imati prilike da, teško je obećavati, ali dobro, obećavaju mnogo više neki drugi, tako da u principu ja se nadam da ćemo to mi u februaru sve završiti i da će zaista biti lepo i idealno. Mislim da će biti lepo i nastavnicima da ovde rade, jer će atmosfera biti što se tiče i tehnike i kompjutera i belih tabli i projektora, nameštaja novog i tako dalje, da će sve biti idealno, da će poželjeti da i ostala deca koja nemaju takve uslove, idu u jednoj takvoj školi, a i nastavnici će voleti da ovde rade sigurno, bez obzira što putuju iz Pirota. Ovde je 7 učionica i ko će ovde biti od đaka? Ovde je 7 učionica, od 5. do 8. razreda su 4, za ove dve učionice za razrede od 1. do 4. po 2 razreda se dele i jedna prostorija je predviđena za predškolce. Ovde će biti đaci koji su bili i u Crnokrištu? Da, i praktično se menja red vožnje, inače i u Crnokrištu, samo u selu nema veliki broj dece i tamo putuju deca, tako neka čak i staničenja putuju za Pirot. Time bismo rešili da deca koja su praktično, ovo je samo zamena škole zbog prostora, znači ona deca koja su bila u Crnokrištu sada će ići ovde u staničenju i ona će biti osporazmjena škola, a deca koja su bila u ovom škola koja je bila kao četvororazredna ovde, znači sada će četvororazredna škola biti u selu Crnokrište i tamo će biti od 1. do 4. razreda. A ovde će biti samo đaci iz Crnokrište ili iz Staničenja? I okolnih sela, Crvenče, ne znam, i tako, ova okolna sela. A ova deca iz Staničenja? Ova deca iz Staničenja ostaju ovde. I oni će biti tu? I ovde će biti isto, niži razredi od 1. do 4. biće ovde. Inače, znači da je ovo selo življe, jer to je isto jedan od razloga, nismo kupovali ni plac, ni neke dozvole plaćali, jer imamo vodu, imamo struju, imamo, tako da samo to treba malo posrediti, a inače kažem da bi sigurno je veći broj dece, da je ovo selo življe, ima više mladih ljudi i tako ti oni koji putuju sada iz nekih razloga su putovali prema Staničenju, prema Pirotu, sada će ostati ovde, tako da ja se nadam da taj broj dece u ovom selu neće opadati. Koliko će đaka biti u ovoj novoj školi? Sada za početak će biti 30, kao i obično što je, i u Temskoj je toliko, ali nadam se da taj broj, kažem, zbog mladih ljudi koji su ostali ovde u Staničenju, da će ih više zadržati da ostanu, jer Pirot im je blizu, da oni putuju na posao do Pirota, ali da ostanu ovde sa porodicama, jer će imati idealne uslove i za nastavu i za školu, za sve. I samo da podsjetimo na koji način su bile obezbeđene sredstva. Sredstva su obezbeđena prolaskom koridora, zato što se škola u Crnokrištu treba da ruši, nebezbedna je, prolazi tri puta tu oko nje, znači praktično samo zgrada ostaje, inače kroz dvorište do stepenica prolazi i onda je jedini način bio da se ona izmesti. Mi smo dugo razmišljali, većali kako i gde da izmestimo, a da nas manje košta, da nam ostanu pare i za nešto drugo, i podlučili smo se, našli načina, analizirali sve situacije, da ova škola se izmesti u Staničenju, to je opet od puta, tu nema ni 500 metara od autoputa,
Gradski prevoz, da li će ih voziti, on ih je vozio na samom autoputu, bilo je sasvim nebezbedno, sada će ih voziti ovamo, tako da ta linija treba će da se promeni, naravno da to nije tako komplikovano, da možemo sigurno da uradimo sa predstavnicima opštine, i da imali smo ovde veliki plac, imamo do ovog školskog dvorišta i jedan voćnjak tu u blizini, da će dvorište posle završetka zgrade da se adaptira i napravi igrališta, asfaltira i sve uradi onako kako treba po propisima.